Dobar loš zao 260 sa vama u onom sada već uobičajenom izdanju. Marko na nekim destinacijama dalekim toliko da moramo da radimo putem Skype-a. I ja, eto, u studiju. Dvojac dobar loš zao i ove srede sa vama. Mare, eto nas ponovo u sred nedelje između dva protesta, između dva termina kada građani Srbije izlaze na ulice i kada se nadaju. Dragi Nenade, jako mi je drago što nisam tu. Kapiram. Ali... pa ne znam, znaš šta, lakše je nekako, moram priznati, prošli put su mi neki ljudi rekli, si ti normalan, brate, šta, uključujući i naše gosta izvan kamera, bio u fazonu, čekaj, ko tebe čuva? Pa ja rekao, niko. I on je rekao, pa čekaj, što si dolazio? Pa rekao, morao sam dolazim iz nekih razloga. I onda mi je nekoliko njih reklo, vraćaj se nazad. I srećom, ti razlozi više nisu aktuelni, pa sam se vratio nazad. To jest, nisam se vratio nazad, mogu ti reći, Nenade, da smo treći put preseljeni na treću lokaciju. Ovog puta se nalazimo na dalekom severu, na severu Finske, čekamo da počne nuklearni rat. E, dobro, kaži mi, pao sneg samo? Ovde je neprekidno sneg, brate, i neprekidno ono, noć. Ono što će tebi kad tad biti problem u tom egzilu, a to sam veoma slobodan i siguran da kažem, jednom trenutku će ti biti žao što nisi ovde sa nama. Misliš ono kada se... Znaš koga se često setim? Setim se Ivana, kako se zvaše, Ivan Marović, je li tako? Ili Ivan, da. Ivan Marović iz Otpora. Iz Otpora, da. Ivan Marović koji je bio jedan od vođa Otpora, koji je vodio onolike proteste i koji je baš 5. oktobra imao tu sreću da bude, ja mislim, u Americi tih dana, znaš. I moja krvava sudbina me podsjeća, daj Bože na njegovu, znaš, jer staro bih najviše od svega želeo, to je da dočekamo kraj ovom zlu kod vas. I da, ako treba, ako je cena, Nenade. Ako treba da me ubiju, i tebe ako treba da ubiju, Nenade. I naši grobovi će da slave kada ovi ih budu pali, a naročito ako smo živi, Nenade. I da, da. Ako, to što sam rasejan, to je se relociran, a jesam malo i rasejan u poslednje vreme, takav ti je život u lagodnom, znači nije toliko strašno. Iskreno rečeno, kad bi mi neko dao, pošto ja vaga, znate već kako volim da vaga, da bi mi neko da, kaže si u Srbiji i da beskonačno jedeš, razumeš, i da ovaj nikad ne padne, a ti da budeš veliki, brate, velika žrtva, ili da si van Srbije, a da ovaj padne. Mislim, brate, jasan izbor. Jasan je izbor. Sad, ja. Mare, ono što je veoma teško prepričati, pa čak i ovako, meni tebi da prepričam, a znaš da umem da budem slikovit i umem da ponekad ubodem i ja suštinu i tako dalje. To je ovo bunilo i ludilo koje nam se dešava poslednjih dana. Ja stvarno ne znam, ja samo mogu da se pridružim apelu Marinike Tepić da neko uzme i da ovog čovjeka stvarno malo obuzda, da ga uhvati za ruku i da mu kaže stani malo i bar vodo polako. Uopšte ne znam kakav je rezon i šta je želja da postigne ovakvim saopštenjima i ovakvim izjavama. Predsednik Aleksandar Vučić održao je sednicu najužeg rukovodstva Srpske napredne stranke i svojim saradnicima poručio da je radije spreman da pogine nego da ološu prepusti Srbiju. Raspisaću sve izbore, sit sam svih prevara, spreman sam i da poginem, uopšte se ne plašim, rekao je Vučić i dodao, nikada i nipošto neću pristati na ucene, nikada najgorima neću prepustiti vlast bez izbora, nikada neću potpisati nikakvu tehničku ili prelaznu vladu. Ako mene ubiju, iza mene ostaje moj brat Andrej, ako ubiju moga brata, ostaje moj sin Danilo. Ako ubiju moga sina, ostaje moja ćerka Milica. Ako ubiju i nju, moju ćerku, ostaje moj sin Vukan. I grobovi naši borit će se protiv Ustaša, poručio je Vučić bliskim saradnicima. Ajde već obavite taj posao jedan put. Olakšajte mi malo.
Nenade, ovo je Nenade panika, znaš. Jer ja sam razmišljao da li bi to moglo biti delirium tremens, da li bi to mogla biti F-dijagnoza. A ovo je sad u stvari panika. Ovo je neka strategija. Znaš šta mi govori da je panika? Govori mi to da ova fantastična izreka i grobovi naši borit će se sa njima. Ustašama, bre. Izvini, sa ustašama. Je se sećaš kada je prvi put, ja se dobro sećam pošto mi je to ostavilo traume, je se sećaš kada je prvi put upotrebljeno to? Ako misliš neku blisku prošlost, to je prvi rekao D.J. Vučićević, koliko se ja sećam. Ne, to je prvi izjavio princ Danilo. Onog dana kada imaš pravo, da. Kada je nešto su mu napali tatu, pa je on rekao onda... Dakle, ova nebuloza i grobovi naši borit će se s njima, je to tada bilo, pošto je tada bio nevidljivi neprijatelj, sad su ustaše, je deo, očigledno, određene neke strategije, razumeš? Samo što, znaš, jedno je kada koristiš tu strategiju kad si svemoćan i kad si ono kao mnogo veliki baja, a drugo je kada koristiš tu strategiju u panici i, znaš, svojski se trudiš, ja mislim, odnosno nesvesno se trudiš, da iz poslednjih svojih političkih poštovalaca i fanova, da ih nateraš da se predomisle. Znači, da malo razmisle i da kada vide i čuju nekoga da ovako govori, a dakle, kao sebe sve više i više utrpava u dno, jer on je sam po sebi dno. Tako da, znaš, njegovo prirodno mesto je dno dna. I ovakve izjave, ovo nije normalno. Dakle, ovo ne znam kako drugačije da komentarišem osim kao paniku. E sad, Nenade, ono što mene zanima, da li se ti pod jedan slažeš, a pod dva, ako je panika, da li je moguće da je panika koja je izazvala ovakve nebulozne izjave potiče samo od vikend protesta Srbija bez nasilja ili možda ima nešto što mi ne znamo, što ga je dodatno uspaničilo? Ti vidiš da on priča o prelaznim vladama, ti vidiš da on priča o ustašama, ti vidiš da on priča o svemu, samo ne o zahtevima protesta. Pa, da ti gledam jednu stvar. Ti kad kažeš da je on u panici, meni to deluje... Znaš, ono kada čovek ima neku tešku bolest, a lekar da ga uteši kaže imate kijavicu. Znaš, ja mislim da je u pitanju ovde nešto mnogo ozbiljnije od panike. I da je ovde u pitanju ozbiljna bolest. I da je ovde u pitanju ozbiljan poremećaj nervnog sistema, gde je glavni uzrok taj protest, a ono što ga je dodatno, što je taj njegov inače poremećeni sistem nervni dodatno poremetio, to je činjenica da više ta njegova priča o Kosovu ne prodaje toliko veliku maglu i da se ljudi sada bave životom koji se nalazi neposredno oko svih nas. I čovek koji u jednom u neparnim saopštenjima svoje političke protivnike naziva ološem, lešinarima, hijenama, šljamom, ustašama, a u parnim saopštenjima ih poziva na dijalog, da se ujedinimo, da ovo da ono. Meni je to poprilično šizofrena situacija kada ti jedan dan, čak ne ni jedan dan, njegova saopštenja su se dešavala na dnevnom nivou po nekoliko. Nenad, izvini, ali on u istom saopštenju izgovori da je neko ološ koga prezire i onda ga pozove na dijalog. Znači, to se desilo barem dva puta da sam ja čuo. A zato što on, Mare, u tom svom ludilu zaboravi kad je par, a kad je nepar. Jer, pa ne, ali čekaj, stvarno, ajde, to smo imali
poslednji put, razgovarali smo ti i ja poslednji put o tome. Nas dvojica radimo emisiju i onda jedan od drugom krene da krene priča da je ološ, da je lešinar, da je hijena, da je, ne znam, ovo ono, da će grobovi moje dece da se bore protiv tebe takvog kakav si, razumeš? I sad kao, ajde ipak da odradimo emisiju. Pa kako? Ajde mi objasni kako. Druga stvar, može on da se krije iza te priče da je on ološem, šljamom, lešinarima i hijenama nazvao političare. Nije tačno. On je to, brate, otvoreno rekao za taj narod koji je tamo išao, pa te kad je propao na svom mitingu, onda i on ukapirao, brate, vidi, ima ovde puno sveta, ne smem ja to, moram malo da ublažim. Ja mislim da je on, Marko, ušao u voz pun nekog sveta koji ne zna gde ide, da je sklonio sa svog puta ka lokomotivi sve koji mu tu su se našli i on sada sedi u toj lokomotivi, vozi negde, ne zna ni sam gde, laži ih, evo sad smo na stanici dobar BDP, sad smo na stanici raste nam industrijska proizvodnja, sad smo na stanici povećali smo plate, sad smo na stanici povećali smo minimalnu cenu rada, a hita u neku, ono, ne mogu ni da zamislim, u neki neprolaz, u neku, nešto što ne postoji, gde ne postoji ni pruga, ni šina, ni ne postoji ni oni pragovi, ništa ne postoji, i laže te ljude oko sebe, a ovaj drugi deo Srbije se probudio i rekao je, ljudi, mi imamo šansu još da nas ne pokupi i ne stavi u taj voz. Excuse me, ajde, što bi izvoli. Rekli u Finskoj. Ali ja ovde vidim dva slučaja, Nešice. Jedan slučaj bi bio ono što si ti primetio i ovo o čemu smo pričali. To je grobovi njihovi će se boriti protiv Ustaša. To zaista deluje kao dijagnoza. Ja sam pokušao eto da budem, da ne bismo stalno, brate, pričali o tome da lik ima dijagnozu ili je mamuran ili je šta je, pokušao sam nekako da to snizim dodatno i da dovedem na nivo strategije. Ali govoriti za političke protivnike da su ološ i najgora banda i koja hoće da ga ubije, da smenjuje vlast na ulici, koja hoće prelazne vlade, ništa od toga opozicija nije rekla, i onda dodaš da si za dijalog, to mi već nenade deluje kao nešto drugo. To mi deluje kao da ga je neko pozvao telefonom, neko koga inače zove telefonom, i rekao mu, evo, matori, imaš dosta ljudi na ulici. Ajde, makar popričaj sa ovom opozicijom, pa, znaš, ono, prosto, znaš, popričaj sa njima. A on, u skladu sa svojim karakterom kukavičkim, je to uradio na sledeći način. Kao i Kosovo. Jer ti vidiš da on ima identičnu strategiju. Napljuje onoga s kojim razgovara, ispljuje ga žešće i onda kaže, ajde pričamo. Evo su moje devojke s Kosova i Metohije. Kako je srpsko Kosovo i Metohija, donele ste moj plan za zajednicu srpskih opština. I onda ovi Albanci, brate, s Kosova ustanu i odu. Razumeš? Jer je on direktno provocira, i to i danas radi na Kosovo upravo, a to, brate, ušta ide, neću da ulazim, ali to radi i u unutrašnjoj politici. Dakle, na pritisak za dijalogom bilo kakve vrste, on odgovara polovično. Odgovara tako što napljuje onoga s kojim treba da se vrši dijalog, a onda kaže, evo, zovem vas, svaki dan sam tu, otvorena su mi vrata, slikam se za Instagram sa doktorom i sa prolupanom i sad mi kao čekamo vas da dođete, jel? Jer mi smo šmekeri. Prvo, niko neće s vama da razgovara, jebote, treba prvo da date... Jel mogu samo? Ja bih te. Ja bih te samo podsjetio, ovo njegovo, ajde više ubite me. Strašno me podsjeća. Sećaš se kad je on pozvao narodnjake iz Narodne stranke? Ajde dođite više da se pobijemo. Sećaš se? Ja kako ne. I onda ljudi dođu da se pobiju i onda on kaže, zamislite, ovi su hteli dođi da me ubiju u predsjedništvu. Pa ti si, čoveče, sam njih zvao. Znači, čovek izvrće
činjenice kako god okreneš. Da li tako što poziva na ubistvo, pa će da se kaže, eto, oni hoće mene da obese, zato što je neko nosio neku lutku. Mislim, by the way, za vreme protesta protiv penzione reforme u Francuskoj, dobio sam na mailu dobio sam šta su sve demonstranti, kakve lutke Makrona nosili, kakve su, šta su radili, palili su tu lutku, gađali je, kamenovali, cekli noživima i tako dalje. Niko nije hapsio nekog zato što je doneo tu lutku tamo i tako dalje. Znači, on kao da, znaš, da ajde da se bijemo i onda ti kad se biješ, kaže, pa ne, vi ste došli mene da ubijete. Ajde da mi ubijete, mislim, pazi, u zemlji koja još nije, ma kakvi nije, suze obrisala za onom decom i omladinom iz Ribnikara i Mladenovca, on poziva ljude da ga ubiju. Mislim, ja to, evo, Marko, izvini, to, Marko, nije panika. Kaži mi, kako se zove to? Ti imaš krivično delo, poziv na ubistvo. Ljudi, ubite Marka Vidojkovića. To je krivično delo. Ali šta je kada čovjek kaže ubite mene? Šta je to? To je, evo sad mi je sinulo, to je pokvarenjaštvo, Nenade. Pa pokvarenjaštvo. Znači, pokvarenjaštvo zato što setimo se da ono što je trigerovalo proteste jeste brutalno, najbrutalnije moguće nasilje. Dakle, dva masovna ubistva 3. i 4. maja. Protesti se zovu Srbija protiv nasilja i sad je on smislio da to jeste taktika, samo debilna, jer on je, mislim, taj koji je to smislio, je potpuni moron. Tako da, sad je neko rekao, ok, matori, pošto su oni protiv nasilja, ajde da mi sad svo nasilje izmislimo da je upereno prema tebi. Nikomu ne preti, brat. Svi znamo, daj, svi smo, brate, se opekli, razumeš, osim, ja ne znam ko je poreklo one lutke na vešalima, ali svi treba dobro da paze, dakle, da se ne upecaju. Prvo, ja zaista mislim da ovaj narod, da ovom narodu dosta smene vlasti nasilnim putem, koje, pravo ti kažem, nije ni bilo, jer, brate, 5. oktobar je bila obrana glasova 24. septembra. Pa tako? Šta je tamo bilo nasilno? Smena vlasti nasilna je bila ubistvo premijera Đinđića. To je. Pa posle toga je i stvarno dosta za ovaj vek. Međutim, on je toliko kvaran da, pošto, pazi, sad svako normalan, mi pričamo da li je on normalan u stvari. Nije normalan, okej, ali je i kvaran do te mere da će on početi svaki dan da priča o tome ne kako će njega da ubije ustaše, nego i njegovog brata. I njegovu, svo troje dece je nabrojao, čoveče. Znači, i time smo dobili spin, koji naravno niko ne guta, jer on zaboravlja. Matori, zaboravljaš jednu stvar, tvoji su zapalili sa tvog mitinga. Tebi više niko ne veruje, brate. Znači, to što lupetaš, znači, deluješ sve slabije i slabije i sve gore i gore. I ne tako samo da to. Ne samo to, Mare, nego on je predsjednik države koji ima veoma osjetljiv sluh. Sve mu smeta što čuje, a ima pogan jezik. Takve reči izlaze iz njega da ti možeš samo da zaključiš da tu da je neka tama njega obgrlila i da mu jednostavno ne dozvoljava. A on se nekako u toj tami super snalazi, on to voli, njemu to prija. I matori, samo da znamo, kad nabrajaš te sve grobove, možda nije u redu da nekoga preskočiš, ali stvarno stani više sa tom decom. To je toliko degutantno, niti tebi, niti tvoji deci, niti tvom voljenom bratu, niti, što bi rekao Bakarec, stara majci, niti starom tatku. Mislim, ko Nenade, vama? Razumijem, mislim, dajte, Nenade, ljudi. Nenade, nikom od njih ne preti opasnost. Pogledaj, ma daj, brate, preti opasnost nama. Pa šta ja ti misliš da su Marka tek tako spakovali i sklonili? Jer to misliš da je to tako? To tako u tom svetu funkcioniše? Dođi, kulačin, kuka, evo, meni prete, matori, ajte sklonimo. Ne, to su analize, to se radi
ne kao naš MUP što radi pa kaže, momci, vi ste sigurni, bezbedni, nemoj da brinete, onda prijeviš 7 pretnji smrću u roku od 3 dana. To je preko 50 strana izveštaj o tome šta su oni meni radili pa od 2020. Pa to ti kaže, Mare, to ti kaže, nije... Eto kome preti opasnost, pa, naravno. Ko je žrtva nasilja. A naš problem je taj što mi imamo čoveka koji je ostao bez ljubavi, očigledno, a pokušava do ljubavi da dođe tako što sebe predstavlja kao žrtvu. E, to sam video posljednji put u osnovnoj školi kada je mog drugara devojčica odbila, a on se žalio kako ga boli posle toga stomak. I ja molim te, da li bi ipak mogla da ideš sa mnom kući? Boli me stomak. Vidi, Lafe, nema te cure koja će da te isprati kući ako te boli stomak posle toga što te odbila. To ne postoji. To su fazoni iz sa dečijeg igrališta, iz onog malog bazenčića sa peskom i prema tome ti si taj koji nas pravi šovcama i misliš da padamo na te fore. Goodbye, Charlie, nema toga više. Je li tako, Mare? Tako je, brate. Idemo dalje. Ne udaljavamo se mnogo od predsjednika Srbije, jer je on takođe imao nešto da nam kaže u vezi sa govorom koje je na mitingu u subotu održao sin pokojne Stanike Gligorijević. Došao sam da tražim pravdu, pravdu koju sam izgubio onog dana kada mi je poginula majka na naplatnoj rampi u Dojevcu. Majku ne mogu da vratim, ali pravdu mogu. Tražim da pusti 2 minuta snimka sa naplatne rampe. Došao sam da tražim veru u ljude, došao sam da budem među ljudima koji veruju u pravdu. Došao sam da zajedno tražimo pravdu. Postavite sebi pitanje, mrzite me koliko hoćete, postavite sebi pitanje, je li moguće da predsjednik Republike Srbije dobije takvu i takvu informaciju, da izađe sa njom u javnost, a da u stvari predsjednik Srbije štiti ubicu. Ja vi stvarno verujete da je to moguće? Jel veruješ? Gde su 2 minuta sa naplatne rampe? Eto, to je vrlo ono prost odgovor na svaku njegovu baljezgariju. I iskren da budem, ne bih komentarisao govor sina Stanike Gligorijević, jer on je dovoljno potresan sam po sebi. Već bih malo ispinovao a ti se vrati ako želiš, mada ja mislim da je tu se jasno. Malo bih ispinuo ovu temu ka protestima Srbija protiv nasilja, vikend protestima, koji za sada idu vrlo dobro, ima dosta sveta. Vidim da počinju u drugim gradovima. Dakle, onako sve liči na jedan nabuđeni 1 od 5 miliona event koji se širi i koji uskoro neće stati, pretpostavljam. I kada posle ovog govora čuješ ovo Vučiću odlazi. Ja mislim da je to ono od čega on pada najviše u frku. Mislim da je to urlanje Vučiću odlazi koje je nepisani zahtev ovog protesta, ono što njega najviše baca u paniku, jer on ne zna da li će i kada će ovi zahtevi opozicije koji su po meni prilično umereni, u odnosu na ovakvu silu ljudi koja je na ulicama, kada će ti zahtjevi da se promene i kada će strategija na ulicama da više ne bude idemo u malu šetnju pa se vidimo sledećeg vikenda. On se plaši promene strategije. I ja bih samo ovom prilikom, pošto Nenade, ne znam na koliko protesta smo bili i govorili i gorkih pilula se najeli, a pre neki dan sam video, a znaš one kao nepotpisane, znaš ono kao ako budete pristali, neke poruke demokratskoj opoziciji, ako pristanete na manje
ne dolazimo na proteste. Ako odete na razgovore s njim, ne dolazimo na proteste u potpisu građani. Ne građani. Ako opozicija, dakle, pogazi svoju reč, vi uzimate protest za sebe. To je vaš protest. Opozicija je lepo rekla. Oni ga kanališu, oni ga prijavljuju. Oni skupljaju redare, jer sad imate i ekstremne desničare koji su postali sastavni deo ovog protesta. Zaista ne znam, Nenade, kako s time se nositi, osim povećanim brojem redara, jer kako da zabraniš sada njima da dođu? Ne može da im zabraniš, oni su slobodni ljudi. Ekstremni desničar može da dođe tu, kogo god ti se on možda ne dopada, dogod ne pravi probleme, ali mi vidimo da oni i prave probleme. Tako da, voleo bih tvoj komentar za sada. Samo bih, dakle, da ohrabrim građane, to je samo jednom nedeljno. Znači, nema razloga za frkom, nema potrebe za pominjanjem godišnjih odmora. Vi imate svu snagu u svojim nogama i rukama. Dakle, bilo je protesta koji su išli svakim danom, 3 meseca, 4 meseca. Ovo je samo jednom nedeljno i ono što je najbitnije, njegova strana se krnji. On je u defanzivi. Da, on je u potpunoj defanzivi. Mare, ja bih samo jedan trenutak iskoristio baš iz pijeteta prema Staniki koja je poginula na način na koji je poginula. Nikakav problem nije. Ja nemam razloga da verujem u ono što Aleksandar Vučić govori. On to što kaže može da potvrdi činjenicom da taj snimak, ne nama, samo neka taj snimak da porodici da vidi i mi ćemo znati šta se desilo. Znači, ne treba to ti i ja da gledamo. Ne znam zašto bismo nas dvojica to gledali. Pravo ti kaže, Mare, ne znam zašto je gledao to i Vučić. U kom svojstvu predsjednik države? Šta radi? Ono, gleda video nadzore? Nema. Ja ti potpisujem, Nenade, da su oni taj snimak uništili. Pa naravno, o tome se radi. A zašto bi uništio taj spisak? Taj snimak, pardon. A objasni mi drugu stvar. A zašto si pustio čoveka i abolirao tog vozača? Malo li je patnje što se ne zna šta se desilo, što je nestalo 2 minuta, još si pustio tog, abolirao si tog vozača i smanjio mu zatvorsku kaznu. Pa zašto? Ajde mi najde neko, dajte zdravorazumsko biće da mi kaže, Nenade, nisi u pravu, predsjednik ne laže, predsjednik govori istinu, predsjednik je dobronamerno to video i prenao svima nama da se mi ne bismo, ne znam, snebivali, da se mi ne bismo zgražavali nad grozotom tog snimka. Daj porodici, čovek, sin, traži to da vidi. Šta te sprečava da mu daš? Iskreno. Druga stvar, apsolutno ne možemo, Mare, da se ne susretnemo sa ljudima da li desne ili ultradesne ili ne znam kako bih nazvali te radikalne desničare, da se vidimo na protestu. Ja nemam problem sa time dok oni ne naprave neku glupost, a prave. Onog trenutka kad prave glupost do sada, te gluposti nas nisu mnogo koštale, mislim na protest. Na svu sreću nisu koštale mnogo ni neke pojedince. U ostalom imamo prilog u Magarećem kutku na tu temu za ono što se desilo poslednjeg. Ja bih samo pitao te narodne patrole ili pitao bih, ne znam, ove iz obraza. Jel se vi slažete, braćo, sa time da Gašić treba da podnese ostavku? Jel se slažete s time da Vulin treba da podnese ostavku? Jel se slažete s time da treba se ukinu reality programi? Pink, Happy, novine i da RTS promeni. Ako se slažete, izvolite. Ja, Mare, kada idem na neki protest, ja idem zato što se sa nečim slažem. Ako hoću nešto da soliram, napravit ću svoj protest pa ću da... Ovo nije protest gde se rešava sudbina Kosova u Srbiji. I druga stvar, ako hoćete protest o Kosovu, imate 6 dana u nedelji mimo tog jednog, zakažite, protestujte. I što je ono što mi ne možemo vama da pomognemo, to je da je, na žalost ili na sreću, pitanje nasilja u ovoj zemlji postalo važnije od pitanja rešavanja i normalizacije odnosa na Srbije i Kosova. Prema tome, ako prihvatate ovo, uđite i ponašajte se normalno. Ovo je skup protiv nasilja i nasilju tu nema mesta. Ti i ja nikad nismo
nikome podilazili. Uvek smo govorili ono što mislimo. Najčešće istinu, ako se ispostavilo da nismo bili u pravu, onda bismo se ispravili. I bilo bi sada glupo da se pravimo kako su oni slučajno tu. Pa naravno. Ja znam da i poštujem, dakle, medijsku strategiju u kojoj ih treba ignorisati, ali treba prosto znati da su oni ubačeni i da će, i mislim da je i opozicija toga svesna, i ubačeni su verovatno sa idejom da destimulišu građane. E, to je suština, to je. Na oni su, na sledeće proteste. Oni su mare ubačeni da bi napravili neko zlo. Tako je. A ne da bi podržali ove zahteve. Naravno, naravno. To je jasno i svakome. I mislim da to treba i da bude jasno i glasno izrečeno, jer nisu naši građani toliko svileni da treba sada da ih štitimo od onoga što i sami vide. Dakle, naši građani treba da budu spremni na sve podlosti koje njegova niskost može da im priredi. Ovo je jedna od podlosti, dakle, pojavljivanje ekstremnih desničara koji nemaju svoje zahteve na ovim protestima, jel, i koji su već od prvog protesta napravili incident sa čovekom koji govori engleski, pa su terali kamermana N1. To je sve nekako prošlo pored javnosti i treba, jer u odnosu na to koliko je veliki protest, to i jeste sitnica. Ali ne smete ljudi da se pravite da sitnica ne postoji. Dakle, ne možete to ignorisati. Jednostavno, budite spremni, budite na oprezu. Čim vidite neki problem, odmah zovite redara. Demokratska opozicija u šestostruči broj redara. Dakle, video sam da ih ima dosta, ali za onoliki broj ljudi i za potencijalne ubačene provokatore ih nema dovoljno. Treba da bude još više redara. Čim vidite neki problem, snimajte mobilnim telefonom onoga ko pravi problem. Molim vas, svi slikate selfije na protestima i to. Ako vidite nekoga ko pravi problem, molim vas, slikajte mobilnim telefonom i kačite na društvene mreže. I žalite se redaru. Dakle, to je jedini način na koji možete da sprečite, jer vi znate da oni ne vole se slikaju. Oni stavljaju one kačkete, kapuljače i to, da im se ne vide face. Pa ti ovaj što je tabo Amerikanca, isto savija ono, znaš, ne možda vidiš ko je dečko. Dakle, ako vidite neki problem, molim vas, jedino što mi pada na pamet je odmah snimajte svi koji ste okolo mobilnim telefonom onoga koji pravi problem. Verujte, prestaće. E, Mare, a evo da mi pružimo ruku tim desničarima i tim nacionalistima. To radimo iz nedelje u nedelju, jer stvarno u DLZ-u uvek kad god možemo mi govorimo o situaciji na Kosovu i govorimo o teškoj situaciji koja se dole, koju pre svega preživljavaju Srbi. I evo, braćo i sestre, da vas lepo sa ovog mesta sve pitam. Šta vi mislite o promašenoj šansi, izgubljenoj prilici koju je Aleksandar Vučić imao u svom razgovoru za CNN, kada na dva puta ponovljeno pitanje da li će Srbija priznati nezavisnost Kosova, ni jednom nije rekao ne. Da vas pitam, da li ste vi zatražili od njih da bojkotuju ove izbore? Nisam, to je bila njihova odluka, ali morate znati nešto drugo. I hvala vam na ovom pitanju. Šta je potrebno, gospodine predsjedniče, da Srbija prizna nezavisnost Kosova? To više nije ni pitanje, jer ako ste čuli ono što smo mi govorili kroz u okviru francusko-nemačkog plana. Ono o čemu smo govorili u Ohridu je normalizacija, dakle proces normalizacije. To je preduslov za budući napredak Srbije. Ali da li priznajete Kosovo kao nezavisnu i suverenu naciju? Nisam vas čuo. Moje pitanje je da li priznajete Kosovo kao nezavisnu i suverenu zemlju? Mi priznajemo povelju Ujedinjenih nacija i rezoluciju Ujedinjenih nacija. Eto.
prso i krenuo da lupeta o grobovima koji će se boriti protiv Ustaša. Eto, hvala CNN-u puno u ime svih građana Srbije koji su posle morali da trpe, znaš, posle ovakvog preslišavanja javnog, u kome je on čak i pljuvao Srbe sa Kosova, da. Pa ne samo to, nego i srpski CNN affiliate N1. Da. Dakle, naravno da je podivljao. Ono što sam pročitao juče, doduše to je rekao Ramuš Haradinaj, a ja nisam sklon, znaš, ono da Ramušu... Skloniji sam da verujem Kurtiju nego Ramušu, ako već treba da biram, jer Kurti makar nije učestvovao u ratu, on je za vreme rata bio zatvoren u Srbiji kao politički disident. Čuo sam, dakle, to jest pročitao sam, Dugađini je to preneo, da Ramuš Haradinaj pretpostavlja da će Kurti ići na razmenu teritorija da ne bi osnovao zajednicu srpskih opština. To je najnovija teza koja se čula, dakle, iz naše odmetnute južne pokrajine. Jako zanimljiva teza. Ja ne bih rekao da je Kurti u tom fazonu. Mislim, ti ako želiš da komentarišeš ovaj snimak, ja sam komentarisao, on je lao, šta će čovjek da radi, stegli ga ovako, ovako ga stegli. I on, šta će, ono, posle se iskalio sa besna nama. Nego kako se tebi čini, Nenade, situacija trenutna na Kosovu? Kuda to ide? Da li ovo što kaže Haradina je moguće? Šta ti misliš? Ne, ja mislim da to nije moguće zato što to da je bilo moguće, to bi se desilo dok su bili Ramuš i Tači na čelu Kosova, jer je to tad bilo interesantno i tad su svi oni nešto petali oko toga da se Kosovo... Možda je i Kurti skonto... Čekaj, bre, brate, nije problem, ovaj... nije problem da skonta Kurti. Problem je da li su skontali ovi sa Zapada. Da li to hoće. Oni sada imaju tu agendu i traže da se ta agenda isporuči. Ja mislim da Kurti nije u tom fazonu, jer Kurti uporno tvrdi da je zajednica srpskih opština Nova Republika Srpska koja bi imala za cilj da se spoji sa Srbijom. Tako da ne verujem da je njemu u interesu da se Kosovo podeli. Ja mislim da, iskreno, ako mene pitaš kao čoveka koji ovde živi, mislim da ni nama Srbima nije u interesu da Kosovo bude podeljeno, jer tebi mnogo veći broj Srba živi južno od Ibra, što znači da bi oni bili izgubljeni skroz za Srbiju. I oni su već do duše postali više stanovnici Kosova nego Srbije, ali ostali bi skroz odvezani od Srbije na bilo koji način. Tako da mislim da ovaj naš bih to verovatno pristao. Njemu je daj šta daš, samo da se predstavi da je pobedio. Mislim da kosovskim Albancima nije u interesu podela Kosova, da oni čine sve da to Kosovo postane jedinstveno integrisano, ali ono što je činjenica i ono što mora da se uredi, to je da Sever mora da dobije taj status zajednice srpskih opština, odnosno opštine sa većinskim srpskim stanovništvom, jer je to obaveza međunarodna koju je prihvatila Priština. Tako da ja u tu ideju podele odavno ne verujem, jer vidim da se nije primila kada je u pitanju međunarodna javnost. Tako da... Pa da se međunarodna javnost malo i čudno ponaša u poslednje vreme. Pa to da, ali ona se tako ponaša od uvek. Ono što mene ne bi iznenadilo, Marko, a to je da se krene u jedno organizovano rušenje Kurtija sa mesta premijera i izazivanje političke krize koja bi dovela do raspisivanja novih izbora. Tako ali da... čemu to? Čemu to? Kurti je na sve pristao. I na francusko-nemački sporazum, i na ohridski sporazum. I ako smem da samo nije priznao da formira zajednicu srpskih opština. Da, to, ali kad to kažeš, to mi zvuči kao kad to Vučić kaže. Ne, ali ne kažem ti ja to, Marko. Znam zašto sam ti ovo rekao. Ovo sam ti rekao zato što svi od prvog do posljednjeg u međunarodnoj zajednici Kurtiju skreću pažnju na tu obavezu. I po prvi put Kurti je jedini kosovski političar koji je kakvog god nivoa sankcije od Amerike dobio. Razumeš? I to je nešto što ja se usuđujem da kažem da Vašington ne prašta.
Ne znam, ali evo, opet kada se vidi situacija na terenu, polako dolazimo do neke pat pozicije i u pravu si treba da pređeš na novine. Polako dolazimo do određene pat pozicije koja govori da je na terenu možda podela Kosova prihvatljivija u tom smislu da se sever ocepi, a da se i pripoji Srbiji, a da s ostatkom Kosova bude šta bude. Naravno da i Vučića, a boga mi, znamo se, braćo, kakvi ste, ono, znaš, ono, nešto, ono, kako bi ti rekao, nešto baš i nije toliko, nisu toliko zabrinuti za sudbinu Srba. Ma naravno, uostalom, ono, pokazao je koliko je zabrinut za sudbinu Srba tako što ih je prodao za nekoliko autobusa s albanskom registarskom tablicom. Ma, sve to na stranu, samo da još jednom i ovog, ove srede izreklamiramo Danas i novu novinu, znači Nacionalno blago Srbije svakog dana na kioska, na kioscima, i nemojte nikada da zaboravite portal Nova RS kao televiziju N1 i Novu S. Mi idemo na kratak džingl i vraćamo se u studio gde ćemo razgovarati sa našim gostom. Dobar, loš, zao! Dragi gledalci, 260. izdanje vašeg omiljenog podcasta Dobar loš zao, jedini podcast koji je pod zaštitom Međunarodnog fan centra. Naš gost ponovo u Dobar loš zao, Predrag Peđa Voštinić iz Lokalnog fronta Kraljevo. Peđa, dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Obojici. Peđa, ajde, čuo si malo pre kako smo mi... mi smo pažljivi kada je reč o protestima. Mi smo prošli razne proteste, da ne kažem sve moguće proteste, i ti isto. I kako bi okarakterisao trenutnu fazu u kojoj se nalaze vikend protesti Srbija protiv nasilja? Nešto mi je teško uvek da govorim tako analitički o tim protestima, zato što smo mi protest. Mi smo nastali kao protest, živimo ga, sve što radimo je nekako protest. I sad mi je nešto teško da se izdvojim sa strane i gledam kako, u kojoj smo fazi. U fazi smo da je energija protesta nabujala možda najviše od kad se mi, od kad postojimo, od kad se bunimo. I sada je ta faza možda ona koja mi deluje nezaustavljivo. Ne bih baš da ono ureknem, ali to sad više nema mnogo veze ni sa ljudima koji pretenduju da budu organizatori, koji se foliraju da su jedini ideolozi. Da, potpuno je sve jedno. Ovo je nadraslo i nas koji dolazimo u Beograd i koji boostujemo svoje kapacitete u protestima. Ovo je prosto nešto iznad i očekivanog, ali mislim i iznad onoga što oni mogu da podnesu. To je najvažnije. Ono što smo mi u najavi ove emisije posebno apostrofirali kad smo te najavljivali kao gosta jeste da lokalni front uvek da neku svoju notu, neki svoj lični zapis svakog protesta. Sećam se kad je bio jedan od 5 miliona, vi ste pešačili u čast Olivera Ivanovića, a ovaj protest ste obeležili tako što ste na kartonima nosili imena ljudi za koje stvarno možemo s punim pravom da kažemo su žrtve ove vlasti. Nikad ništa teže u životu nisam podigao te table. Stvarno bila jedna, ja ne znam kako bi nazvao tu situaciju. Kada vi stavite tu tablu, onda nešto treba da bude u vama dovoljno jako da izdrži težinu te table, jer znate da je to stvarna žrtva. To nije više politički performans, to nije više skretanje pažnje, nego je to nešto najstrašnije što može se desiti u društvu, a to je da imate ono ljudske žrtve ludačkog nekog režima i vi sad to treba da iznesete kao, kao ime, kao kartonsku tablu koja zapravo dosta simbolično podsjeća na to kako ovaj režim troši ljude koji žive u ovoj zemlji. Da, i sad ono što je meni tu zanimljivo, a verujem, pošto pre nego što smo krenuli da pričamo, kada si razgovarao i sa Markom, verovatno i Marko se nadoveže na to. Vi kad se te table okačili, posle tih tabli, zato što je među nosiocima table bio i Nikola Kojo, glumac, krenula je fenomenalna hajka na naše glumce. Majke mi do sad neviđena. Stvarno, šta je tu sve rečeno, izgovoreno na njihov račun, to je monstruozno. Ono što mene zanima, kako neko ko organizuje ovaj protest nije prepoznao u vama
nešto što tim protestima može da doprinese i da postanete deo organizacionog tela koji će svojim idejama da još više pomogne da ovaj protest uspe. To meni stvarno nije jasno. Da, pa nisam o tome nešto razmišljao kao neka uvređena osoba kao neko ne uvažava naše ideje. S druge strane, nije to samo naše ideje. I ti ljudi koji si pomenuo sad jednako su doprineli kreativnosti svih tih ideja. Brifovali smo se dosta dugo kako bi to trebalo da izgleda, a da se održi dostojanstvo. Do posljednjeg trenutka nismo baš bili sigurni možemo li da iznesemo to i na emotivnom i na svakom drugom planu, pa se to ipak desilo. A sad, da li nas neko uvažava dovoljno, pravo da vam kažem, tamo ima 50 ili 70 ili 100 hiljada ljudi, potpuno više da ne uđem ja na Andrićev venac da bih brojao. Svi ti ljudi imaju mnogo različitih i političkih i kakvih god stavova i možda ne bi stajali ni iza naših ideja. Mnogo je to raznoliko da bismo sad mi na bilo koji način obojili protest sami. Nema veze. Važno je da i na Andrićevom vencu i u Skupštini, kogod sedi i tamo, shvate da se politikom u ovoj zemlji bave i ljudi i van Skupštine i van Andrićevog venca. Imaju političke stavove. Ne sede svi ni u medijima, ni u Skupštini, ni po nekim institucijama. Ima tih javnih ličnosti, ima pokreta poput naših. Ima i samosvojnih ljudi i samosvesnih ljudi koji bukvalno ni o čemu i ni o kome drugom ne razmišljaju nego o sopstvenom dostojanstvu, porodici i prijateljima i zbog sebe izlaze. Ne izlaze da bi podržali nekoga od nas, niti da bi podržali neku našu ideju, niti kakav performans. Tako da mislim da ta snaga protesta i jeste u toj raznolikosti. Apsolutno ne tražim da nas niko podržava. Ako prepozna za Dan bezbednosti, nek se sete. To je to. Stvarno ne tražim ništa od njih, ali ukazujem na to da postoje ljudi koji ste pomenuli, postoje ljudi koji se bave politikom, a ne moraju biti ni na medijima, niti na čelu protesta. Mare? Peđa, da. Htio sam baš da te pitam, kada je reč Nenad je u pravu, ja ću se nadovezati. Mi opet imamo tu lošu sreću da je režim zna kada ide dobar loš zao i često voli da nas zezne tako što neke istorijske poduhvate izvodi sredom uveče ili, ne daj Bože, četvrtkom ujutro, dok je naša emisija sveže pečena. Nama je najavljeno da će Führer da se pojavi sa, imaće sastanak s državnim vrhom, oni će doneti odluke sudbonosne za ovaj narod i ja se bojim da jedina odluka za raspisivanje novih predsjedničkih izbora na kojim on ne bi mogao da se kandiduje, bila bi okej, onako odluka. Bojim se da nijedna od tih odluka neće biti prihvatanje zahteva protesta, nego da će se to svesti na eventualno raspisivanje novih izbora koje niko ne traži u ovom trenutku. Volio bih da čujem tvoje mišljenje kao nekoga ko sebe definiše kao protest, znači kao nekoga iznutra. Kako će protest i kako narod treba da reaguje, okupljeni narod? Čuli smo ko je glavni zahtev tog naroda. Vučiću odlazi ili Vučiću ostavka. U odnosu na one zahteve koji su formalni, to je nešto drugačiji, nešto jači zahtev. Kako treba građani da se postave kada znaju sa kim imaju posla? Znači, nije verovatno, Peđa, dovoljno samo izaći i pustiti da te matica vodi ili da te demokratska opozicija vodi. Dakle, šta možemo da očekujemo od režima i kako treba da se postavi protest prema tome? Oni mnogo, mnogo pedantno sprovode svoju agendu. Jedini problem koji mi sa agendom imamo je u principu to što je to agenda zla. A inače, da je ona loše postavljena ili na neki neobičan način rastresita, to nije. Ono što im se sad desilo sa tom agendom je da ih protesti nadilaze. Ovo sa brojem ljudi jeste to ono što ti malo prepomenu na početku bilo veoma važno, koliko nas je, znaš, koliko je izašlo na Gazelu, koliko drugi, koliko treći put. To je stvarno bilo važno jer postoji određena masa ljudi, odnosno broj ljudi na koju više zapravo država sa svim svojim mehanizmima ne može da utiče. Ne postoji način na koji može da spreči 50 ili 60 hiljada ljudi u ostvarenju neke volje. I stvarno, potezi koji u takvoj agendi nastaju sada
mogu da se nazovu neuračunljivim. Jer on je dosta raspadnut sada i ne može sa agendom da nastavi ako ima broj ljudi koji daleko nadilazi upravljivost državom. Dakle, sad stvarno, to je ozbiljna priča. Sve da povučeš i one policajce koji su kod kuće i u drugoj smeni, u trećoj smeni na isti zadatak, ne možeš baš da kažeš smiri ove ljude. Prosto ne ide. A šta može da se očekuje, možda da citiram baš pomenutog Nikolu Koju, kada je pre par dana ili možda desetak dana ovde u vašem studiju, gostujući kod koleginice Obućine, rekao: mislim da će ipak da se ovo sve svede na taj jedan zahtev. Zahtev, da. Ne, mislim, on mora da ode. Više nije pitanje ispunjavanja tih nekih, kako god formulisanih zahteva. Dakle, ne spočitam sad nikako je neko formulisao. Ok, super je. Neki od zahteva moraju da postoje na protestu. Ali ta lista zahteva je sada već za tih mesec dana od kad postoji protest već produžena. Dakle, sad šta god da se desi, mi imamo novi zakon o privrednim društvima koji se sprema za skupštinsku proceduru. Znači, ne sme da se donese. Ne postoji šansa da sada mi kažemo aha, ako ispuni jedan od ovih gore, pa nema veze, nek prođe zakon. Ne sme. Mi moramo da vratimo ovu Milu koja je juče dobila otkaz. Otkaz, da, zato što je pisala. Znači, na listu zahteva. Znači, kući se nećemo vratiti. Da, mi ne smemo da zaboravimo ni ovu smrt čoveka koji je u njihovom autobusu nastradao, bez da su oni jednu reč rekli o tome. Ma oni su vama upropastili potpuno koncept emisije, pravo da ti kažem. Ja ovde ranije dolazio sam jednom, čini mi se, dva puta. Jednom je bilo u drugom studiju. U Šapcu, a drugom bilo ovde. Ja sam stalno nešto razmišljao, aha, treba doskočiti, da treba biti malo, vrcav, znaš, kad s vama razgovaram, ovo Marko će dobacivati, pa sad ti treba malo da odgovoriš na nešto duhovito, ono. Sad pravo da vam kažem, ja čekam na sopstveni red ovde, plačem onda zbog ovog tipa kog ste pustili, šta ja pričam posle njega, šta sad vi šta kao... Šta bilo šta reći. Da. Ne, nego sad kao treba bude nešto duhovit, nešto kao mi smo zabavni, nema toga. Ne, mi smo inače u poslednjih nekoliko izdanja dosta revidirali sa time. Imamo Magareći kutak gde se opustimo, imamo priloge gde mi možemo malo sebi da damo, ali... Hoću da te pitam baš nešto na temelju ovoga što si ti rekao. Možeš i da ne odgovoriš, ali ja mislim da je to moja ljudska potreba da te pitam da li mi stvarno imamo posla sa čovekom koji više ne kontroliše sebe. Kada spominje, evo Marko i ja smo malo prezgovarali, šta to znači kada pozivaš da tebe ubiju? A nešto, imamo to u kutku. Misliš? Pa imamo, da. Nego steo sam ja da ga pitam. Dobro, ajde. A sad ti potroši to pitanje. Čekaj, da sačekamo kutak. Okay, ja sam hteo, ne, ono što je meni sad jako bitno ovde, a to je da taj protest ne doživi sudbinu prethodnih protesta, jer znamo da je vrlo lako na razne načine protest ugušiti. Ono što je ovde, što je veličina ovog protesta, to je broj ljudi, ali ne samo broj ljudi, nego i razlog zbog koga su ti ljudi na ulicama. Dakle, onih 18 ubijenih, ono 18 ubijenih dece 3. i 4. maja je nešto što ne može tek tako da se vrati. Nego, Peđa, hteo sam da te pitam onda. Ovo, dakle, čak i opozicija koja vodi protest kaže da to nije njihov protest, nego oni samo ga kanališu i tako dalje. Ukoliko se desi, ne daj Bože, da dođe do razmimoilaženja, odnosno između te vatre, da ih tako nazovem, meni ta ogromna količina ljudi liči na jedan požar, onako koji tinja. I mislim da sam u pravu. Dakle, ako dođe do gašenja požara ili pokušaja gašenja požara iznutra. Dakle, imamo pokušaj gašenja požara, po mom mišljenju, ubacivanjem ekstremno desnih faktora u protest. Voleo bih da znam šta ti misliš na tu temu. I drugo, voleo bih da čujem tvoje mišljenje šta se dešava onog trenutka
ako se primeti da opozicija popušta na neki način ili da, ili da zahtevi naroda jačaju u odnosu na ono što opozicija traži. Ti si protest. Da, da, izgovorit ću ono što je na protestima jeres. Ni mi koji idemo na proteste, koji ih činimo ili koji se za njih borimo, u principu ne treba da se borimo da protesti traju zauvek. Zar ne? Dakle, sad kad mi neko kaže mi treba da održimo ovu energiju za jesen, za zimu, pa ste normalni. Mi treba da koncentrišemo energiju u jedan protest sa zahtevom da nas ne primi Vučić i da taj protest bude konačan sa onim jednim ultimativnim zahtevom. Inače, to da mi sada boostujemo sve što imamo, da ulažemo, da tinjamo 2078. godine, da nas unuci zapamte po tome kako smo mi začeli neke proteste na kojima učestvujemo, pa to isto malo neozbiljno. Znaš, malo je nekako, kao, nema samo da preživi, ko da preživi leto? Mi ili oni? Dakle, pa stvarno je ozbiljno pitanje. Nije u pitanju da li će da zamre protest ili oni, pa samo pitanje kojim redosledom. To je u stvari ono zašto mi treba da se skoncentrišemo, da taj jedan zahtev, on je sada ozbiljno uzdrman. Protest nikad snažniji nije bio, osim ovih opisa koje si ti dao vrlo dobro. Dakle, protest sada konačno ima jako dobar razlog, utemeljenje. Nažalost, da je to najgori mogući društveni povod koji može da se desi, ali podsjetit ćemo se da je sada zapravo taj najgori razlog i najveći zajednički sadržalac svega što je protiv zla protiv koga se borimo. Dakle, to nasilje je čak i dobra reč, ispostavit će se za sve ono što trpimo od režima posljednjih 10-12 godina. Nije više u pitanju kojoj stranci pripadaš, da li si mlad, lep ili kakav god, da li si žensko ili muško, nego samo ako si žensko još više može da se buniš. Ali pogledajte, nema političkih razlika na protestu kao što smo ranije jedni drugima prebacivali ovaj, ovakve ideologije, onakve ideologije. Nema, ovo je stvarno minimum koji je postignut na nivou maksimuma zajedničkog interesovanja, a to je da se izborimo protiv nasilja. Da, ali, na primjer, nikoga to do sada nismo pitali. Da li ta energija i da li ovo sve što se dešava danas na ulicama Beograda i još nekih grada, uključujući i Kraljevo, svakog četvrtka da su protesti u Kraljevu. Da li to ovoj našoj opoziciji treba konačno da otvori oči i da pokaže put ka tom ujedinjenju? Ma, joj, kako bih ja voleo da imam tako te neke mesijanske rečenice da svima sve... Pa, izvini. Kapiram ja potrebu da se to ali sad vidi, definiše. Ali vidi, on poziva na ujedinjenje, a mi smo nesposobni da se ujedinimo oko... To što on radi, da se to razumemo. Dakle, ja znam da je to tebi jasno, ali da budemo načisto oko toga, da se svi oko toga razumemo. To što on kaže, poziva, i to je deo te marketinške agende. I mi stvarno, bismo bili baš onako nalik toj glavici sa tvoje desne strane, ako bismo svaki put njanjali na sve što on izgovori. Brate, on to obraća se onoj ciljnoj grupi, zna tačno koji emotivni zahvat od nje očekuje, odgovor od nje očekuje, kakav sljedeći zahvat da primeni, da bi se oprao ili na neki način održao u vrlo, vrlo nemirnom sedlu ovih dana. Dakle, nikad mu ne... Ovo je rodeo za njega. Dakle, ovo nije ni politički više toliko izazov koliko je marketinški, jer je on zapravo politiku zasnovao na marketingu. Ovdje u ovom sedlu teško da se opstaje. Mislim, to neko bacanje udlica, šargarepica onom razularenom biku koji on trenutno jaše nije dobro. I to šta opozicija treba da shvati, ko treba da shvati. Ja mislim da je ovdje stvarno društveni zahtev koji se više ne forsira, niti se usmerava ka gore. Znači, sad kao mi imamo neku ideju koja ide ka gore. Ovo je društveni zahtev koji se širi po horizontali. Dakle, ja bih više voleo da se mi međusobno dobro razumemo šta je zahtev protesta, nego da nas razume politička strana. Ali mi se razumemo. Ja imam osjećaj na ulici da se mi razumemo. Vidi, to je onda ruka za ruku. 50.000 ljudi je nekih 40 kilometara uspostavljene odbrambene linije iza koje ne može da se prođe, jer je to ruka na ruku. Dakle, takav jedan odbrambeni front nam je neophodan, da potpuno je nevažno, samo je, dakle, te dve ruke pored tebe su važne da njima veruješ i to je to.
to je linija, to, ispod toga se ne ide, nema, ne silazi se ispod nasilja kad si ti spreman da, da se sa dve ruke, odnosno dva čoveka, dve osobe uhvatiš i da ne u, jednu, u jedan front. Pa pazite, nijedan front na svetu nije nastajao tako, niti opstajao tako u, u ratu, tako što je neko imao nacionalne ciljeve države, borbe, vojske, ovog onoga. Čovek bre zauzme svoj deo fronta, svoj rov, misli o čoveku do sebe, da li je nahranjen, da li je ranjen, da li može nekom da pomogne i sve što vidi je otprilike nekih 100-200 metara fronta koji je zauzeo. Ne vidi on liniju fronta, niti demarkacione neke linije rata u kome učestvuje. Pa zamislite samo Mažino linija, koliko je to, to su kilometri. Čovječe, nemaš pojma šta se negde dešava. Ti si dobio zadatak da u ovom društvu radiš ovo. Ti si na medijima stekao ili ostvario svoju ulogu takvu, ovaj u politici ovakvu. Brate, uzmite svako svoju ulogu, nije zato što je pametno rekao odmah za predsjednika, nek se bavi svojim poslom, svako svoj deo fronta i kidamo čoveče. To nam je zadatak, nema ovamo više. Kaži, Mare. Da, pa Nenad je primetio da nismo imali koga to da pitamo, nismo imali koga to da pitamo zato što organizatori protesta neki nisu mogli, a neki su otvoreno rekli da im dobar loš zao kvari posao, citiraću, pa nisu hteli da dođu u našu emisiju, ali mislim da je mnogo bitnije od toga, jer oni bi držali političke govore. Ti ne držiš očigledno političke govore, te sam ja hteo da te pitam u odnosu na to da čovjek drži čoveka pod ruku i da držite liniju. Da li lokalni front ima komunikaciju na ulicama sa drugim lokalnim organizacijama? Mi znamo da ste vi uvezani, da se poznajete, da postoji određena komunikacija iz raznih gradova, ima vas sigurno i u Beogradu. Dakle, da se napravi, ne mogu reći paralelni protest, ali nekakva baza, dakle, zajedno sa javnim ličnostima koja bi pomogla ovima kojima Nenad i ja kvarimo posao, da se snađu malo bolje u svojim zahtevima. Dakle, da ih malo usmeravate. Jel? Da, pa to traje u ovim trenucima, odnosno ovih nedelja, jer kako bi ti rekao, Peđa, baš zato što si rekao da ovakva masa je masa koja menja sisteme i menja situaciju u državi, onda i vi, ja mislim, koji ste lokalni aktivisti, nosite određenu odgovornost da to prepoznate i da na vreme to reagujete, a ne da čekate šta će da se dešava sa zahtevima. Znači, da budete glasniji sa svojim zahtevima, pogotovo kad je reč o zakonima koje si naveo, koji su katastrofa, koji nas uvode u privatizovanje države, da neće više biti bitno ko je na vlasti, nego je bitno ko će da pokupuje ono što će da se privatizuje tim zakonima. Da citiramo, Jelenu Zorić, vrata pakla su otvorena. Otvorena, da. Bukvalno je to da rekla i to je citat za te zakone. E, a ovo što se tiče, dakle, ja nemam više ni snage, ani prava, ani neke potrebe da se ljutim na to kako neko nešto radi. Šta god da radi, dogod je sad nekako na liniji tog fronta, meni je skroz okej. Okay. Stvarno to da li ste vi upropastili posao opozicije. A to se ja šalim. Ma naravno to je, da se ja šalim. Ja citiram Čuta se nije šalio, ali mi shvatamo. Tako da se ja ponekad zezam. Ma ni na njega se ne ljutim. Ma ni na koga se ne ljutim. Ljudi, koliko je... kada bi svako od nas pojedinačno znao koliko je ovo iznad nas, bukvalno ne bi imao frku ni da se žrtvuje. Razumeš koliko je to važno, razumeš? Kad ova žena juče ostala, ili ovih dana kad je to bilo, bez posla, zato što je štitila državu, čoveče, zato što je dala sve što je znala i umela ovoj državi, a otpuštena je zato što u tvitu ne govori lepo o predsjedniku i predsjednici vlade. Dakle, ti kad se to tako nešto desi, i sad naravno ona ne želi medije, odmah u šoku je, pakao joj se stvara, doktor nauka, dakle, samo to ume da radi. Nije ona da sad pustiš je negde pa će se snaći na ulici. Ti onda, ja sve bih joj rekao, ali ja onda tek kapiram, to što se njoj desilo je iznad nje. Zvuči surovo, ali iznad nje. Dakle, borba za nju i ono što se njoj dešava, pa čak i njena borba, nadilazi njene lične interese. Dakle, to je iznad nas. Ovo što si ti na ekranu, to je iznad tebe. Ja kapiram da je tebi najteže i tvojoj porodici najteže zbog toga što nisi u zemlji. Ali to je, brate,
važniji od tebe. Mislim, nemoj da mi zameriš što tako kažem, važniji je od mene, od tebe. Važnije je to da neko mora... Ja se apsolutno slažem. Dakle, to je nestvarno koliko je važno da se to izborimo. Malo mi je duže bilo pitanje, pa ću ga sad skratiti. Da li ste u komunikaciji... Jesmo. Jesmo. I na tome se zasniva sva naša snaga i optimizam ovog protesta je što mi usko komuniciramo i vrlo tesno, čak ponekad, rekao bih, i emotivno smo u velikoj uključenosti sa svim lokalnim pokretima koji imaju nekakvog žara i apsolutno nikome ništa ne zameramo. Ne spočitavamo nikome glupe agende, loše ideje za proteste. Sve je dobro, držite se linije, nema iza, nema vraćanja na staro, a lokalni pokreti će pokazati svaki put, pa je ovaj na poslednjem protestu, pokazat će koliko mogu da se organizuju, koliko je snage u njima. I čak i za najjednostavnije stvari kao što je obezbeđivanje ljudi, obezbeđivanje hitne pomoći, obezbeđivanje vidljivosti, obezbeđivanje redarske službe. Mi to sve radimo i opet se vratimo, pazite, opet se vratimo kućama. To je vrlo neobično. A naše kuće su tamo gde su nas gledali na televiziji ili uočavali na društvenim mrežama da smo bili. Pa mi sad i sa tim komšijama posle jedno 5-6 dana opet imamo neke rasprave, razgovore, uveravanja šta treba, kako treba. Pa to ponovo donesemo u Beograd. To je važna poruka lokalnih pokreta. Mi ćemo znati u trenutku kad se ova emisija bude emitovala šta su to neke nove mere, neke novi, ne znam, epohalni rezultati koje će da nam saopšti Vučić. Pošto ja poprilično sam siguran da niko iz opozicije sada koja tehnički vodi ovaj protest neće ići na te pregovore. Su rekli prvo ispunite zahteve pa idemo. I kad bi se to čak desilo, mislim bi to bilo pucanje sebi samima u noge da bi tu završili svoju političku karijeru. Ali me zanima... A što? Pazi, nemoj da mi... Ne, znaš zašto? Okay. Zato što kažeš neću. Da, ali... A onda kažeš hoću. Pa čekaj, ne može. Ako si rekao neću dok se ne ispune zahtevi, onda da. Znači... Da, ali ima li... Ti ne kažeš, nećeš ni na kakve razgovore. Nego kažeš ovako. Ono što smo mi u frontu još prošle godine razmatrali, pošto su nam isto pominjali, pa šta biste vi da ste na tom mestu, jer je bio april, a mi posmatrali izbore, videli pakao od uslova i procesa sprovođenja izbora. Dakle, to nisu izbori, to je šamaranje zakona, ljudi, procedura, svega. I mi kažemo da može da se učestvuje u pregovorima, ne ovo što ste vi sad radili, nego šta je u tvojim ustavnim ovlašćenjima, Bato ili Seko ili šta god? Naravno. To, ok, možemo da razgovaramo. Uključite kamere. Uključite kamere da razgovaramo u okviru tvojih ovlašćenja, da vidimo šta ti nudiš, šta smo mi spremni da prihvatimo i obrnuto. A šta je od ovih zahteva u njegovom ovlašćenju? Ja se bojim ništa. Za ovo sada. To ti kažem. Na šta utiče? Na sve. Na sve, to je druga stvar. O čemu odlučuje? Sve. O svemu. Da. Šta je prva poruka? S tobom ništa. Jer ti moraš prestati, brate, da odlučuješ o svemu, naročito ako nisu tvoje ovlašćenje. Sad te pitam jednu stvar. On je rekao u ovoj izjavi gde je pominjao grobove, decu i tako dalje. On je rekao da spisaću sve. On je neuračunljiv. Mislim, to stvarno sa pominjanjem imena, dece i to stvarno... Pazite, to koliko nama može da zvuči samo neuračunljivo. To je užasno opasno. Jer, pazite, relativizuje smrt dece. Dakle, i ona koja su stvarno stradala pre mjesec dana i neka koja bi u budućnosti mogla da stradaju, su izjednačena u njegovoj žrtvi da podnese političku stabilnost. More, vidi. To je neuračunljivo. Kao ću da te pitam sljedeće? Ajde. On kaže, pošto je tada rekao, raspisat ću sve izbore. On raspiše sve izbore. Šta mi radimo? Misliš, ovi ljudi koji su na protestu? Da. Potpuno je jasno. Oni ne izlaze na izbore. Niti ih zanimaju izbori. Njih zanima taj ultimativni zahtev. Šta oni imaju sa... Namjerno sam te pitao za ove ljude. Za te ljude, za nas. Pa šta mi radimo? Mi smo na ulici, brate. Šta se mi bavimo sad izborima? On nudi izbor. Kome nudi? Ljudima koji su na ulici. 50.000 ljudi da stane na listu, jel? Da su ujedini protiv njega. Šefe, moraš shvatiš da si ovog puta u manjini. I to što te zovu šefe,
je dosta skupa ljubav koju si mojim parama plaćao posljednjih nekoliko godina. I šefe, druže ili kako god da se međusobno pogrebno zovete, mi s druge strane ovog puta ćemo da odlučimo o tome kako ćete se međusobno oslovljavati ili čuvari. Pa vi vidite. Jasno. Mare? Ja ne znam da li imamo vremena ja da pričam. Ja bi išao na pitanje sa Twittera koje ima veze sa izborima, ali čini mi se da ima veze sa izborima u nekom pravom smislu reči izbora. Jovana, daj nam pitanje, molim te, sa Twittera. Turšija te pita, da li se lokalni front priprema za izbore? Tu pre svega mislim na lokalnu Kraljevu, a što da ne i parlamentarne, pod uslovom da dođemo u neku normalnu situaciju za izbore. Da, mi se ne odričemo učešće u političkom životu. To što mi od izbornog procesa do izbornog procesa određujemo uloge za koje smatramo da su najsvrsishodnije za društvo i državu i grad u kojem živimo, to je drugo pitanje, ali se mi ne odričemo prava da ćemo učestvovati na tim izborima. Šta znači spremati? To znači spremati nekakvu kampanju. Pa mi smo kampanja. Ne, mislim, više se pitanje, ja sam razumio... Ovo je vrlo dobronamerno. Da se tiče učešća, pošto na prethodnim lokalnim niste. I vrlo je dobronamerno zato što ljudi ovako sugerišu da mi treba da postojimo u političkom prostoru i da budemo deo političke ponude. I meni je to sasvim okej. Okay. Šta više, smatram to velikim komplimentom i hvala. Mi se spremamo na taj način što postajemo organizacija već 9 godina. To što mi postajemo organizacija, to znači da negujemo ljude, negujemo vrednosti, ne dozvoljavamo da nas niko napusti, gradimo svoje kapacitete u svakom smislu da bismo mogli da postanemo deo te političke ponude. Jasno. Idemo na kratak džingl i vraćamo se u Magareći kutak. Magareći kutak, 260. izdanje Dobar, loš, zao. I idemo odmah. Pričao si o tome kako je dotičan neuračunljiv. A ja ne znam šta da kažemo za ovaj snimak koga smo svi svedočili na nacionalnoj televiziji prilikom njegovog intervjua za televiziju Prva. Visoko moralna osoba vam je Dragan Šolak. I svi ovi poltroni koji ga podržavaju, koji u stvari drže mitinge i skupove zbog Dragana Šolaka, da bi on imao više para. Tajkuni neće upravljati zemljom dok sam predsednik. A kako vidim, rešili su da me nema ili ovako ili s tužiocima, kako bilo. Samo moraju da znaju da ću i živ i mrtav, i grobovi naši, i moja deca, troje ih imam. Borite se protiv ovih koji su za nasilje i koji ruše Srbiju. Uvek. Samo to moraju da imaju u vidu. Ničim me nisu uplašili, nikada me neće uplašiti. Jer sam hrabriji od svih ovih koji se ovako ponašaju. I oni to odlično znaju. Oni to odlično znaju. Znamo se mi u gradu. Svi. Svi o svakome znamo sve. Nije problem. Poginete. Bolje je časno poginuti nego nečasno živeti. Neko je rekao, mislim, pokojni Giška jedan put, bolje jedan dan živeti kao soko nego 100 godina kao miš. Znači, da samo shvatimo šta je hteo da kaže, da mi svi u stvari protestujemo zbog toga da bi Šolak imao više para. Nemoj posle matori da bude, nisam to rekao. To rekao, ja sam to tako razumeo. Tako. Da, ne, dobro, to je uvreda. Izvini. Ja samo bih volao da probaš ti da odgonetneš logiku izreke grobovi naši boriće se protiv, pa sad, nas, vas, Ustaša i tako. Šta znači to? To je umetanje terminologije u epsku u epske okvire da bi sebi dao na značaju istorijskom. Potpuno svestan raspadnutosti politike u kojoj upravlja samo ekonomija i opšta pljačka javnih resursa i budžeta, vi uvodite inverzne, arhaične reči koje su u epskoj poeziji davale na značaju, pa čak i ton, usporavaš ne bi li te ljudi razumeli kao istorijsku ličnost i kao takav ostao upamćen. Brate,
Nemoj nama taj krinđeraj, brate, pa to je zapravo ta ideja u kojoj sad ti neke svoje dimenzije uvrštavaš u istoriju. Pusti decu, bre, pusti, oni će da pišu i o meni, i o tebi, i o Marku, i o ovome, bre. Da li ovo je upućeno, naravno nije nama, nego je upućeno nekoj njegovoj publici. Šta je od te njegove publike ostalo posle fijaska koje je bio na njegovom kontramitingu 26. maja? Da li ovo iko sluša od njegovih nekadašnjih pratilaca i loži se na to i ne kaže, idi bre čoveče, više dođe vola. Jo, ako smem, ja sam zlurad u tom smislu. Slobodno, bukvalno sam se radovao kad sam vidio taj fijasko. Zato što ali stvarno može biti onako loše kao ljudska osobina biti zlurad u takvim okolnostima, ali taj raspad njihove strukture poslušničke, to je to bilo. To je bio raspad poslušničke strukture. Zato što ono, možeš ti da plaćaš da ti dođu, ali ne možeš da platiš, brate, te zavoli. Razumiješ? Ne možeš da plati. Ne možeš. Nema. Ne postoji može. To ono kao sad koliko košta da me voliš još jedan dan. Pa ne Ma nema, bato, pada kiša, ne volim te ni pola sata. Ćao, brate, to je to. Pa da, ko što mi volimo Šolaka, ali ovo je... njima se nije vidjelo. Da, odgovori mi, molim te, na pitanje da li misliš da ovo što on sada, on je sad pojačao retoriku, valjda svestan propasti tog kontramitinga, da li to pali? Šta misliš? Ma ne. Mislim, može da pali tamo gde je gorio, ono, pa sad ti dolivaš vatru. Mm-hmm. Ali tamo gde je to ono, raspalo se, nema tu... Mislim, najveća snaga protesta i ljudi sa očuvanim integritetom u narednih par meseci sigurno biće da se spreči relativizacija zločina koji su učinili saučesnici i njihova relativizacija u redovima ljudi koji dolaze na proteste. Dakle, nema prihvatanja tih koji su bili saučesnici. Ja samo moram da još jednom skrenem pažnju i vama i gledalcima da je ovo drugi put da Aleksandar Vučić parafrazira Mussolinija. Mussolini je rekao u svojoj čuvenoj izjavi da je bolje živeti jedan dan kao ovca nego 100 godina, kao lav nego 100 godina kao ovca. Tako da to što se on vadi na kišku i ostale likove pa, pazi, malo je... Pa pazi, vadi se na Gišku. Ko sad Giška je neka super istorijska ličnost koju sad treba da citiramo. I to govori... Mislim, sad je to isto ono što u društvu mi treba da negde podvučemo. Ko je bio Giška? Citira ga predsjednik države kakav... Brate, nemojte to. Ne ide. Stvarno ne ide. No, pazi, da nađeš i sve i da ne poznajemo nekakvog autora neke poezije, pa i da nam ga citira. I posljednji ovako, segment, citiraš ti još Jarkana i super. Da, posljednji segment ove izjave, ovog dela, u stvari se tiče njegove hrabrosti, koju mislim da nema potrebe da komentariš. Čim je tako podcrtavaš, dovoljno nam je jasno. A to što zloupotrebljavaš državne resurse koja bi trebala da bude jedina u vlasništvu monopola nad silom, dovoljno govori o tvojoj hrabrosti. E, a sada idemo da pogledamo original falsifikata. Deda. I ne ruše neki s polja Srbiju zbog Vučića, već ruše nekog Vučića zbog Srbije. Ne napadaju Srbiju zbog Miloševića, nego napadaju Miloševića zbog Srbije. Uvek taj dobar Twitter uvek izvuče ove. I mene. Sad ću ja isto, kad god budu ovi botovi njegovi ili ovo kad počnu da nas nešto penale, ja ću da kažem aha. To je zbog Srbije. Ne napadate vi mene, niti Frona, niti ovog iz ekipe, nego zbog Srbije. Zbog Srbije. Dakle, vi ste... Da. Dobro je ovaj... Da li je ovo slučajno ili mu je ovo neko podvalio ili je ovo namerno? Ovaj fenomen da je on upravo izrekao, slučajno nije izrekao, ali da li je odabrao da kopira Miloševića pred pad Miloševića, nečija podlost ko njega savetuje, ili šta je, o čemu reći, šta misliš? A nije on glup. Mislim, sasvim sigurno nije glup. On je podao čovjek, nije glup. Znači, sad to što iz njega izbija je sublimat svega što je čuo i pročitao u životu. On nije malo toga ni čuo ni pročitao, to je izvesno. Ali je problem
ta njegova zla priroda, što onda interpretira u trenucima kada to iz njega zahteva politička neka potreba ili rejting. I onda iz njega izlazi, ne vjerujem da tako proračuno to može da poveže dve ili tri stvari iz istorije u sopstveni govor, a da pritom može sebi da naudi. Nego to izbija iz čoveka. Isto kao što ja sad sa vama razgovarajući, vjerojatno govorim neke konstrukcije knjiga koje sam ja pročitao ili vaših tvitova. Potpuno je sve jedno. Ali na neki način je to doprlo do moje svesti ili podsvesti. Isto koji kod njega. Tako da taj neki narativ, kako on sklapa... Dobro, on malo daje sebi više na značaju ovim citatom. Pa kažem, podao je i neuračunljiv, ali nije glup. Da. I došli smo do trenutka kada smo imali već pomenuti incident na protestu protiv nasilja prošle subote. I sad je to veoma zanimljiva situacija. Čovek koji je dobio batine, on je dobio 30 dana pritvora. A što? Jel zna neko to stvarno? Pa zato što je on prekršio zakon o strancima. Valjda nije bio prijavljen i remetio javni red i mir. Okay. A čovek koji ga je tuko dobio je 15 dana zatvora. Za ovo prvo treba da ide u zatvor ako nije uradio to što treba po zakonu. Da. A mislim da ima dozvoljen neki period kad uđeš u zemlju. Ali znači, mi smo u zemlja gde onaj koji dobije batine dobije više... pritvora od onoga koji dobije zatvora. Samo je ovo, dakle, to što nije se prijavio u skladu sa zakonom je osnov za kažnjavanje. I, dakle, ne bih ga sad od toga abolirao. Ali samo da vidimo kako je to izgledalo. Ajde. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su američkog državljanina koji je sinoć na protestima provocirao građane, ali i 22-godišnjeg muškarca koji mu je zadao više udaraca. Utvrđeno je da američki državljanin u Srbiji boravi neprijavljeno, a protiv obojice su podnete prekršajne prijave zbog remećenja javnog reda i mira. Takođe, protiv američkog državljanina podneta je i prijava zbog prekršaja iz zakona o strancima. I njemu je takođe određen pritvor u trajanju od 30 dana. 22-godišnji muškarac osuđen je na 15 dana zatvora u koji je odmah sproveden. Meni samo nije jasno kako je moguće da tih 30 dana što se on nije prijavio je jače od ovoga što je dobio batine na ulici. Meni samo nije jasno da li će mu ovo vreme što je proveo u Srbiji biti uračunato u zatvor. Bukvalno, brate. To je ovo što je Marko pričao tim desničarima koji vrebaju na svakom ćošku ovog protesta. Ovo nije čak ni desničar. To je isto kad nekome ubacujemo, kad ga bacamo u desni spektar. Ne mora da znači da je svaki... Mislim na ekstremne. Ne mora da znači da je svaki budala i barava. A ovo su bre ubačeni ljudi, i to isto mislim da je Biljana Lukić na Twitteru svojevremeno pomenula. Sad ćemo da vidimo, ako oni pomere protest za subotu, to znači da su stvarno službeni. Pa. I stvarno, mislim. Što znači da oni kroz kanale komunikacije koje imaju sa kriminalom i nasilnicima, a oni vladaju zapravo i jednim i drugim, upravljaju ovakvim provokacijama. I to je ko danas. Mare, el može jedan samo citat apropo ovoga da pogodite ko je ovo rekao? Tu sam loš. Kratko, imamo vremena. Ministar privrede Rade Basta iz Jedinstvene Srbije poručio je predsjedniku Srbije da hapsi bagru koja na protestu bije narod i novinare. E sad, treba da pogodite ko je ovo rekao. Taj NATO ološ, odgovara Basti, da začepi više jednom ta svoja crvena gubava usta. Ti su uhapšeni, a kakav je lopov, trebalo je i on i njegova crvena bagra zajedno sa njima. Izađi mala, izađi mala, šta je Rade maca pojela jezik? Imamo dva ili jedan pokušaj? Dva. Ajde, nek ide život. Oba su visoko pozicionirani u SNS-u. Jedan je predsjednik Skupštine, a drugi je Glišić. Glišić. To je ta retorika. Bravo. Znači, pazi, čovjek svog koalicijnog partnera u vladi naziva lopovom, crvenom bagrom i da začepi svoja crvena gubava usta. Stiže lagana dekonstrukcija čitavog modela ponašanja. Dakle, na napad ima pravo svako iz SNS-a. Dakle, moraš samo da si član stranke. Na nivo napada imaju visoki funkcioneri pravo, a na ovaj jezik samo najviši. To sve je lepo podeljeno. Ono, kako to treba. Tako, pod pitanje, izvini. Da, baš vezano za ubačene elemente koji su tu ubačeni da bi izazivali
nerede i da bi destimulisali narod. Ja sam malo primao, izbacio sam neku svoju ideju da kao to treba snimati telefonom čim krene da se dešava i javiti se redaru. Da li ti imaš neko uputstvo ili neki recept kako da ne dođe do destimulizacije građana ukoliko ovakve pojave postaju sve češće i češće? Ja sam srećan zbog toga što nas ima jako puno na ulici i ova pojava ne može da prođe, ne može masovno da se desi. Dakle, ne mogu oni da organizuju ne znam koliko. Mogu da naprave incident, ali ne mogu da naprave masovnu pobunu unutar ovakve grupe, jer je grupa ogromna. Niko nije lud da se igra sa tim. Stvarno. Čak ni sredstva, oni koji imaju sredstva prinude. Ali ovo je vrlo važno. U prirodi postoji zakonitost okruživanja problematičnog dela. Čak i na protestima ona dobro važi. A to znači izolovati incident grupom ljudi koja ne dozvoli da se taj incident prenese dalje, a istovremeno ga uguši. Recimo, 500 ljudi, oko 15 ljudi, nije... Amortizuje ga. Nego čak da ništa ne radi, ona ga blokira. Možda samo, apropo Markovog predloga, jedan stvarno konkretan predlog koji se tiče obezbeđenja, da organizatori moraju da ostave za kraj kolone isto dovoljan broj redara, jer je logično da će se to desiti pri kraju kolone, kao što se ovaj slučaj desio, gde već ljudi polako odlaze, nema toliko naroda na jednom mestu, pa da barem ovi u žutim prslucima budu to. I poslednji, došli smo napokon do četvrtog priloga, unazad nekoliko DLZ-a, nismo uspeli da stignemo do četiri magareća kutka. Hteli smo da vidimo kako to funkcioniše i kako to dokazano funkcioniše da se jedan čovek pita za sve u ovoj zemlji, pa i po pitanju kada treba prekinuti školsku godinu. Ja sam razumeo manjinu roditelja, kao što poštujem većinu roditelja koji su za to da deca uvek idu u školu, da se druže, da se socijalizuju, da razumeju jedni drugi. To je većina, da kažem, na taj način većina, 75-76%, nije važno. Govorim čak i o toj školi. Ali ja sam razumeo ove druge ljude. Ja razumem ljude i roditelje koji ne mogu posle toga da pošalju deca u školu. Sad morate da pokažete poštovanje prema porodicama stradalih. Morate da pokažete poštovanje prema tom odeljenju. A istovremeno svi drugi žele da se nastavi, ili najveći deo drugih želi da se nastavi. Sad sve vreme se borite kako to da uradite. Koga ste slušali kad ste doneli ovu odluku? Sve njih. Da se prekine škola? Sve njih. I svi su zadovoljni tom odlukom. To je najbolja moguća odluka. Sad tu je postala samo odluka... Ja bih voleo da su ljudi iz vlade samo malo više vremena posvetili objašnjenju. Zašto je, Peđa, školska godina završena 6. juna? Naprasno. Pa pretpostavljam da je to u dogovoru sa turističkim agencijama koji nisu mogli da prodaju pred sezonom. Možda to. A bre, kako da vam kažem, sve je dokaz zloupotrebe funkcije na kojoj se nalaziš. Dakle, ja ne znam stvarno kako se to nešto uviđa. Dakle, ja sam javljao, tako što sam čuo od jedne koleginice koja je bila novinarka, da se prekida godina pre nego svi moji prijatelji koji su u sindikatu prosvete. Dakle, u svim sindikatima prosvete, ne u jednom. Svi su oni čuli od mene. Kao, pa kakav crni utorak, čoveče. Dakle, raspad sistema. Zašto je on to uradio? To neuračunljivo je stvarno teško pitati i dobiti suvisao odgovor. Ali, pretpostavljam da... jeste dosta naivno razmišljanje, ali to je da se raspu gužve, idite kućama, idite na selo, idite u... Samo nemojte doći do ovdje u Beograd. Nemojte mi ovdje, brate, baš mi je gužva ovih dana i malo mi to još sa autobusima pojačava utisak da ste blokirali celu državu. To meni deluje tako, ali ne pretendujem na to da sam najpametniji u zaključcima, pogotovo kad su bolesni ljudi u pitanju, jer stvarno sam za to da to radi institucije koje se bave... psihijatrskim i psihološkim problemima. Jasno. Peđa, želim ti da ne odeš skoro kući, jer si rekao da ostaješ i da se nećeš vraćati kući dok se ovo ne završi. Nema mi zajedno kućima sa tobom. To. Mislim, bit ćemo mi na protestima dokle god se sve to... Ne postoji više to jedan zahtev, tri zahteva, brati. To je to. Svaki dan produžavaju listu zahteva. Svaki dan. Jasno, to je jasno. To. Dragi Peđa, evo, ja sam ti mako, evo, mašem ti opet. I ne znam, gde me najbolje vidiš, ali stvarno izdrži
to gde si i vrati se. Hvala ti, brate. Dragi gledalci, bilo je ovo 260. izdanje Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede na istom mestu. 8 sati uveče, Nova RS i YouTube. Nenade, laku noć i rej. Nemojte da nam zamerite. Za večera smo spremili horor, pravi horor, u pravom smislu reči. U pitanju je Nataša Jovanović iz ranih dana, iz radikalskog perioda. Nemojte nam zameriti i uvek računajte na to da ućutati nećemo. Laku noć. Znate, gospodine Martinoviću, ja sam bar neko, a i ogromna većina takvih ljudi koji drže do morala i časti, koji ne prodaje veru za večeru. Prema tome, to što ću ja na dosledan način, kao što to radim unazad 25 godina, da štitim državne i nacionalne interese zajedno sa ostalim kolegama srpskim radikalima, je ponos za mene i sve one koji nas tako doživljavaju, a vašu bruku i sramotu vi sami... Šta kažete? Čunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fejk goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vigla, pa se poduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.